Tokom praznika rast potrošnje pozitivno utiče na poslovanje trgovaca i proizvođača, popunjava i državnu kasu, ali ne i kućni budžet potrošača, koji tokom decembra uglavnom potroše znatno više novca nego što su zaradili. Čini se da nema veće sreće nego kada dragu osobu ili sebe za praznike obradujete nekim poklonom, pa zato i ne čudi što ljudi, poneseni novogodišnjim raspoloženjem, dekoracijom i popustima, u kupovini često potroše više novca nego što su planirali. Praznična groznica, naravno, ima i svoje dobre strane, jer potrošnja pokreće proizvodnju, a proizvodnja zapošljavanje i rast životnog standarda. Zato je dobro, ako se već troši više novca nego što se ima, da se barem kupuju domaći proizvodi. Evo što na to kažu građani Raške. Koliko kupuju ovih dana i ima li praznične groznice? Verujem da se to dešava većini ljudi, ali meni iskreno ne, jer sam isuviše preračunata, tako da ne. Planiran mi je budžet, tako da ne može to da mi se desi. S obzirom da imam dvoje male dece i ima i nema, znači obaveze su prevelike, ali svakako se više kupuje nego inače i u pitanju su i pokloni za decu i pripremanje praznične trpeze, tako da svakako ima te praznične euforije. Narod kaže, proteži se onoliko koliko ti je guber. Mlađa generacija ne zna šta je to, dugačak. Prema tomu u životu uklapam se u sve to. Ne smem ni da kažem kad je narodu teško, ja opet imam neku solidnu penziju i to mi zadovoljava moje potrebe. A ima ona druga narodna koja kaže, kome ništa ne treba, ta ima sve. Ja imam sve, imam porodicu, evo imam i vas. Očekujemo goste ove godine, prošle godine smo mi bili malo u inostranstvu kod naših rođaka, čekamo njih ove godine, tako da planiramo već desetak dana unapred kako ćemo, šta ćemo provesti vreme. To iziskuje i dodatna angažovanja oko troška, oko svega, ali dobro, staćemo se, nije nam prvi put. Da li vas možda negde posle praznika zaboli glava kada vidite šta ste se možda kupovali što nije bilo planirano, pa u smislu da niste možda dobro planirali budžet negde tamo krajem januara, februara? Pa za nas konkretno da, zato što posle nove godine ide i Božić, ide nam i slava, tako da u januaru mesecu baš bude onako dosta troškova za našu porodicu, ali obzirom da to znamo, malo i planiramo, pa se ono što kažu, opružimo se koliko smo dugački. Tako da bit će to u redu, nadam se. Oni koji su ipak u mogućnosti da sebe i svoju porodicu počaste nekim putovanjem, uglavnom biraju domaće destinacije, a to kažu i naši sugrađani. Praznično putovanje svakako ne planiramo, znači sada nije moguće zbog njih, a što se tiče novca, našlo bi se, mislim, svakako kako bismo rešili da idemo, ali trenutno nismo u mogućnosti, pre svega zbog male dece. U svakom slučaju planirali smo u februaru, mesecu, kad bude baš onaj raspust za decu, otprilike 15 dana. Ovo posle nove godine brzo prođe, radni su dani za nas koji radimo. Božić, posle Božića deca kreću u školu, tako da ovaj period do Božića ne. A u februaru, svakako od 1. februara, kad je raspust do 18. ići ćemo sigurno. Te destinacije, pogotovo zimske, da su letnje, one tako su vezane za more, a unuci već, kao unuci, oni već, neki će biti u Varšavi, neki u Raški, neki u Beogradu. I ja se tome radujem koliko i oni. Vidjet ćemo da li će biti u krugu porodice ili prijatelja, još nismo odlučili, ali svakako ovde u domaćem terenu. Zanimljivo je da iz godine u godinu sve manje obilazimo i radnje ili tezge da bismo pronašli dobar poklon za naše najdraže. A evo šta kažu naši Raščani. Juče su nas deca obradovala, pošto su bili detinci, sledeće nedelje su materice, pa su oci, tako da to su pokloni koje mi u krugu porodice praktikujemo i veoma se radujemo tim danima. To je ono što nas čini srećnim i to je to. Inače, nekih drugih poklona, ne, samo za ove praznike, gde se kao porodica okupimo, vidimo i to nas čini srećnim. Ne kupujem poklone, ali bit će novčana sredstva, pa oni sami će to da reći. Rekoh ovo jedan, bit će u Varšavi, njemu trebaju evri, malo za provod i za sve to skupo. Iskreno ne, znači prvenstveno kupujem paketiće svojoj deci i pripremam prazniču trpezu za užu porodicu, a što se tiče poklona za neke druge ljude, možda bližu rodbinu, ne, ne. Više bi volao da prijatelji obraduju mene, ali svakako vidjet ćemo, bit će možda tu ove za najdraže, bliže, za porodicu, porodica na prvom mestu, tako, bit će.
I dok čitav svet troši, nama stižu upozorenja od pokreta potrošača. Izbegavajte sav novac da nosite sa sobom. Ne kupujte ono što vam ne treba samo zato što je na sniženju. U kupovinu nemojte ići bez spiska. Unapred odredite budžet za praznike. To su samo neke od preporuka koje možemo pronaći u savetima za sve nas potrošače. Anketirani građani, kao što ste čuli, otkrili su nam da više troše na poklone nego na dekoraciju, kao i da poklone uglavnom kupuju članovima svoje porodice. Potrošački entuzijazam koji se tradicionalno javlja za vreme praznika nesumnjivo ruši granice kućnog budžeta, pa bi trebalo da budemo posebno oprezni u ovim danima ili opet da čekamo naredne praznike.